ti naporno ovako, ovoliki pritisak pred ovako važnu stvar? Nije. Nije? Kako izdržiš cijelo vrijeme ovolike novinare? Vjerojatno mi je genetski to. Imamo pitanje. Kako plasman očekuješ večeras? Ne znam, nisam baba Gatara. Ali ja se nadam... Moraš očekivati nešto, ne može da ne očekuješ. Pa ne očekujem ništa, ja nisam od tih izvođača. Ja znam da sam najbolja, a pošto je ovo festival ukusa, onda će prevladati vjerojatno ukus najšire publike u svih 37 zemalja. Dobro, vidimo se dogodine u Zagrebu ili u Sarajevu? Pa eto, u Sarajevu. Može? Može. Može. Doćemo mi u Zagreb, nije problem. Nije problem. Ko je Stonoga? Ovo je gospodin Stonoga, ja sam gospodin Žabac. Pošto ja imam 100 cipela, pa bi ti onda mogla posuditi. Doduše štiklice su, pa ne znam kako bi ti to... Pa ne znam bi li se snašao u prvom momentu, ali siguran sam da nakon 7 dana treninga... Mi dolazimo u Zagrebu, štiklamo, samo jedan za kraj. Važi. Evo šminku sam je propastila. Evo malo.